Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu podelit ću se vama jedan poseban recept za mekano i vazdušasto testo, bez kvasca, bez narastanja, bez čekanja, najbrži mogući recept. Otkriću vam i nekoliko tajnih trikova kako da ostane mekano. Pa ostanite sa mnom u ostatku ovog videa. Za početak u jedan dublji sud potrebno je da odmerite 400 g brašna. Unutra sam dodala polovinu kesice praška za pecivo, a dodajem i pola kašičice sode bikarbone kako bi testo bilo mekše. Prstohvat soli, unutra ću dodati i 80 g šećera. Pored toga dodajem i kesicu vanil šećera jer je ovo dansko pecivo, pa želimo da ima taj danski šmek. Ukoliko imate kod kuće, recimo, vanilu ili kardamom, možete dodati pola kašičice umjesto vanil šećera, jer to je tipično danski. Pošto ja nisam imala, dodala sam onda kesicu vanil šećera. Sve suve sastojke je potrebno da dobro izmešate, a zatim pripremamo tečne. Potrebno je 100 ml mleka i u ovo mleko dodajte alkoholno sirće i to jednu supenu kašiku. Ovo je jedan tajni trik koji će dodatno omekšati testo u kojem ne koristimo kvasac, a želimo jednako mekano i vazdušasto testo nakon pečenja. Mleko sa sirćetom promešajte i ostavite da odstoji tako barem 5 minuta, a to će nam biti sasvim dovoljno dok mi ne pripremimo i ostale sastojke. Vidite otprilike kako je već mleko odreagovalo sa sirćetom, pa ostavite ga sa strane. Sljedeći jako važan sastojak ovog recepta je puter ili možete koristiti i margarin. Na ovu količinu potrebno je 100 g i to hladnog putera da iseckate na sitne kockice. Ovo je jako važno da me poslušate, da puter bude hladan. U suve sastojke dodajemo puter i sada je potrebno da dobro utrljamo dok ne dobijemo mrvičastu smesu. Dok pripremamo testo, ja ću vam otkriti nekoliko tajni koje su jako važne da vam ovo testo uspe i da bude mekano. Dakle, puter mora biti jako dobro utrljen u brašno. To daje prhku, ali meku strukturu, kao kada pravite pite. Evo, mi smo sada lijepo izradili ovu mrvičastu smesu, a mleko je taman lijepo izreagovalo sa sirćetom, pa ćemo unutra da dodamo i jedno cijelo jaje. Ovo jaje možete lijepo da umutite pre nego što ga dodamo u naše testo. Ukoliko ne želite da imate ovaj proces mleka sa sirćetom, onda umjesto ovoga možete dodati 100 ml jogurta. Dakle, to će biti zamena za 100 ml mleka sa sirćetom. Pa vi sad možete odlučiti šta želite da koristite i jedno i drugo uspeva. Ove tečne sastojke sada je pravo vrijeme da upotrebimo, odnosno da dodamo u mrvičastu smesu, pa da sve polako izmešamo. Sada možete lijepo sve sjediniti ove sastojke. Još važna tajna kod testa u koje se ne dodaje kvasac, znači beskvasna testa, jeste da ne smeju previše da se mešaju, jer previše mešanja razvija gluten, pa će onda naše testo biti žilavo. Dakle, dovoljno je tek toliko da umesite da se ovi sastojci svi lijepo sjedine. Otprilike to izgleda ovako, na kraju ćemo dobiti ipak čistu posudu. Testo je i dalje pomalo lepljivo i ono treba tako da bude, vidjet ćete u ostatku videa. Ja ću sada napraviti i sastojke za nadev. Odlučila sam da bude testo sa makom, vi možete i nešto drugo. Potrebno je 150 g maka da dodate u jednu šerpicu, a zatim možete dodati 80 ml mleka. Ono što je još karakteristično za dansko pecivo jeste da unutra dodate vanil šećer. Možete i zasladiti po vašem ukusu. Ja ću dodati 3 pune supene kašike šećera, to će biti dovoljno. Dodat ćemo i jednu kašiku margarina ili maslaca, sasvim je svejedno, ali dodajte je unutra.
Neizostavni sastojak kada je u pitanju mak jeste i limun, pa ću izrendati koru od jednog cijelog limuna i ja ću sasvim malo dodati soka od limuna. Sve ćemo to pomiješati, pa možete odnijeti na vatru tek da se zagreje, odnosno da provri, i onda je naš fil gotov. Za to vrijeme umesit ćemo naše testo veoma kratko. A sada obratite pažnju. Koristila sam, kao što vidite, 2 šake brašna i sada ćemo da ovu smesu koju smo mi umesili sa špatulom iz posude samo prebacimo na našu radnu podlogu. Testo je, kao što vidite, pomalo lepljivo i izuzetno mekano, ali takvo testo nam i treba jer želimo najmekše dansko pecivo, ali bez kvasa u ovoj jednoj jako brzoj verziji. Uzmite lepo, samo toliko umesite da testo upije brašnom i da se više ne lepi. Ovaj korak je zaista veoma važan jer kada budemo razvijali testo, bitno je da se ono ne lepi za radnu podlogu. Dakle, sada kada ste umesili testo i kada ste dobili otprilike ovako jednu lopticu koja se više ne lepi za ruke, ona otprilike izgleda ovako. Izuzetno je i dalje mekana, jako mekana, ali više se ne lepi za vaše ruke. I evo, kada smo izradili ovu lopticu, ona je spremna da je razvijemo. Započinjemo proces razvijanja testa. Potrebno je da vašu radnu podlogu izuzetno dobro pobrašnite. Ovo je jako bitno zato što dodajemo nadev koji će biti pomalo mlak. Tako da morate voditi računa o tome jer ukoliko testo bude jako mekano i ukoliko nije pobrašnjena podloga, može se vrlo lako desiti da vam se zalepi. Dakle, dobro podlogu pobrašnite kao i odgore testo. Naš nadev je gotov. Kada se prokuva lagano mešajući, on je gotov i ostavite ga da se sada ohladi lepo dok mi ne razvijemo ovo testo. Kažem, to je jako važno jer ukoliko stavite jako vruć nadev, onda testo će vam prosto da omekša i sve će da se razlije i onda će se upropastiti recept. Testo je važno da razvijete na debljinu od 0,5 cm do 1 cm. Nikako ispod 0,5 cm. Dakle, neka testo bude malo deblje. Razvijamo ga u obliku pravougonika. Možete praviti različite oblike. Evo, otprilike da vidite, debljina mog testa je sigurno veća od 0,5 cm i ja sam se tako osigurala da ovaj nadev slučajno ne izađe napolje. Lepo se ohladio, nije se previše sada skroz ohladio da ne mogu da ga premažem, ali sasvim dovoljno da mi ne uništi moje testo. I sada ćemo lepo pomiješati. Kućom se već jako lepo širi miris maka i limuna i to je nešto što ja stvarno obožavam. Ovako na pogled, kada pogledate, stvarno deluje kao da sada pravim štrudlu sa makom i možete recimo napraviti nju, ali vidjet ćete sada jedan interesantan način pripreme ovog danskog peciva koji je po meni stvarno izuzetno dobro. Možete testo da preklopite, a možete da uvijete i ovako kao jednu štrudlu, otprilike mogu slobodno tako da kažem. Pogledajte vi kako to pod prstima mekano, ali imam sasvim dovoljno brašna, tako da mi testo nije se raspalo, već je sasvim dovoljno mekano i zaista izuzetno. I evo, mi smo sada ovdje pripremili roladu koju ćemo sada da presečemo. Zašto sam rekla da testo ne razvijate suviše tanko? Kao prvo, raspalo bi se, fil bi totalno ispao, a kao drugo, ukoliko biste razvili previše tanko testo, onda bi ono bilo tvrdo. Tako da, jako važno da me poslušate. I evo, ja ću sada iz nekoliko kadrova da vam pokažem kako to izgleda kada se preseče i koliko to sada lepo raste i koliko je mekano, a bez kvasca je i ništa se ne čeka. Stvarno jedan super recept koji svima preporučujem da isprobaju, pa čak i oni koji nikada nisu mesili, slobodno mogu da se upuste u ovaj recept i da se oduševe sami sebi.
Evo ja ću još iz nekoliko kadrova da čisto pogledate kako to izgleda, stvarno je primamljivo i ja sam jedva čekala da se ispeče pa da probamo prvo parče. I privodimo kraju pripreme ovog našeg fantastičnog recepta za danski klasik bez čekanja i bez kvasca. Potrebno je da spremite jednu najveću tepsiju koju imate iz rerne, da je obložite sa papirom za pečenje i da poređate testo tako da ima stvarno dovoljno mesta, jer će ono tokom pečenja u rerni da se udvostruči, pa samo imajte to u vidu. Za kraj, ukoliko želite, možete dodati jedno cijelo jaje, kao i jednu supenu kašiku mlijeka, pa to sve jako dobro sjediniti i premazati preko ovih naših rolnica. Dok mi sada ovo pripremamo, željela sam da vas pitam sa čime biste vi najviše voljeli da nadevate ovo pecivo. Da li ste i ljubitelji maka, jednako kao i ja, ili biste možda nadevali sa nečim drugim. Pošto ovdje imamo dosta premaza, ja sam, kao što vidite sada na snimku, premazala 2 puta kako bih iskoristila cijelu ovu smesu. Za kraj posipamo sa šećerom, krupnim kristal šećerom, ili ukoliko imate kod kuće malo badema, možete da posipate preko malo badema. I naše testo je gotovo. Potrebno je da uključite rernu da se jako dobro zagreje na 180 stepeni, pa da ovo testo odnesete na pečenje. Ono što je još bitno kod ovog testa jeste da ga ne prepečete. Dakle, ne smete ga peći duže od 25 minuta. Čim ono ovako blago porumeni, testo je gotovo. Dobili smo najmekše mirisno pecivo koje se lako kida prstima i to bez 1 grama kvasca. Pečeno pecivo možete pokriti krpom na 5 minuta, na taj način zadržat će vlagu i dodatno omekšati koricu. Izuzetno je unutra mekano i tako ostaje danima. Nadam se da ste u ovom receptu uživali, da ćete ga isprobati. Ja dočekam da mi javite utiske i ljubim vas sve puno.